što ljudi ne znaju da je izašao nov zakon o kupalištima. Prošle godine jula mjeseca u sred sezone i ovo je prva sezona da mi radimo po tom novom zakonu. Znači, zakon je vrlo rigorozan i podrazumeva uzorkovanje vode. Znači, nikad nije ni do sada voda bila nekvalitetna ili treće ili četvrte kategorije, pa da smo mi puštali kupače da se kupe, uvijek je bila prva ili druga kategorija. Kao što vidite, mi smo uredili, pošljunčali smo dno, smanjili smo dubinu celog kupališta u plitkom delu, postavili smo tablice, opremili smo spasioce i moram da kažem da smo se stvarno usaglasili sa tim zakonom novim koji je vrlo rigorozan, ali imamo i neke zamerke. Mi smo se obratili Ministarstvu omladine i sporta koje je pisalo taj zakon i odmah po kraju sezone ćemo već neke preporuke da se taj sam zakon i promeni. Kupalište radi ceo dan, znači danju su nam kupači, tu tada će raditi desetak spasioca, dežuraće stalno doktor, redari, higijeničari, a uveče se menja voda, uveče se čisti samo kupalište, tako da se ovde radi 24 sata. Znači negde 20-ak ljudi će non stop raditi ovde, što kažem i nije toliko veliki broj, ali ono što se tiče spasioca i bezbednosti, mi smo, kažem, po zakonu za ovu prašinu vode negde 4 spasioca treba da rade, mi ćemo ih imati 10.